Mlade, Nade, Dine, Ramljak. Ima vodača i bit će, znači, sve. Ima i, ljudi moji, štala koja ne mere izdati. Dalmatinaca ima, rogeša je od Dalmatinca, znači, najjači u stadu. Blago, Dine, Ramljak. A ono kad smo bili kod džanga, kad je uzimo, kad je Dine uzeo prije nas, var. U džanga je dobro stado, jara. Ima ona, ima na roga, džanani, vidiš, ima na roga, nije tu. Vidiš, je tamo, uđe se ustalo, gledaj gdje se tamo sad se Čijano dole rogulja bog te vidi. Skroz na zadnja dole. Nije uđena. Ona zadnja dole. Ja, od džanga. A je rogulja bog te. Aj, jest rogata je. Malo im priladilo pasu. Koride se ne treba sekirati. Sve potom će rasti. Bodača će biti ređo. A ti ređo, nek si prodao ređo. To... Ne sekiraj se, dođe ko uvod. Junčić je na tam crvnje. Od Dude. Od? Od Dude onoga, sad što je bol bjelaj, što je bio pčanje onaj dik. A, bio na počulicu. Ima je Hajdukov sin. Ovo moj mači. Ono dole. Kada će stjela enoga, dole. Kada je muško, kada je muško tjela, zove me Čari, daj ga odmah, da ga prodam. Ona je skol dole, ona je dok u kari. Jasno. Krvi ima, ne mre za falt. Eringera, zekulja, buša, nema šta nema.
Kaj je gazda Dino? Sve pod kontrolom. Krv izmiješana, dobra. Titula. Samo vrh, a? Trudimo se da budemo vrh. Golovi, i sad je kočanija on bo. Ja, ja, ja. I sad je. Glavni je trener Čapalo. Šta kaj je Čapalo? Znači, kod Dine Ramljaka ima robi. Ne treba skirati za bodače. Ovo je pinske, napravi sve brani, danas muža, krave, ti trenira.